Gospodine predsedniče, evo završena je peta radna sednica Skupštine grada. Vaš komentar na tok sednici je to kako je sve proteklo iz vaše ugla. Ako pogledamo prethodne sednice i ono sve što smo do sada radili, pošto već ide i kraj godine, možemo da se već i sad pravi neke rezime za protekli period. Mislim da je ovo bila jedna od, da kažem, lepših sednica, na možda izrazi lagodnijih, mirnijih. Diskusije su bile sigurno neizostavne i bilo ih je diskusija. Diskusije su bile sasvim u redu, konstruktivne, nikakvih svađa nije bilo, nikakvih tenzija nije bilo. Mislim da je ovo stvarno jedna od vrlo, vrlo uspešnijih sednica za razliku možda od nekih kroz koje smo prolazili. Bilo je tu i podnošenje amandmana na osnovu datih obrazloženja. Stranka koja je podnela amandman je povukla, što je za to sasvim u redu, i kada se dobije odgovarajuće obrazloženje, mislim da tako treba i prihvatiti. Sve ostale diskusije su bile sasvim u redu. Ja sam tokom same strategije prezentacije, možda ste zapazili kad sam rekao, te silne saobraćajne nesreće koje su dešavale, 3000 i ne znam koliko ih je, više ih je bilo na samom autoputu, pošto taj deo Pirota, koliko je dugačak i gde koliko prolazi kroz teritoriju, tu se dešavale mnoge stvari i normalno to pripada sve teritoriji Pirota i zbog toga je toliki taj broj i svi ti koji su poginuli. Manji je taj broj sigurno u samome gradu i u selima, ali najveći deo je na autoputu koji gravitira kroz opštinu Pirot. Tako da je to, ali to je naša teritorija i na njoj se to dešavalo. I bez obzira na sve, mislim da treba da radimo svi na tome da dođe što manje do tih udesa, a pogotovo do tih tragičnih udesa. Budžet kao i svake godine usvaja tromesečno, šestomesečno, devetomesečno i na kraju završni račun kao i svake godine. Ono što je planirano, sigurno planirana i potrošnja i prihodi, čuli smo iz obrazloženja koji su to prihodi, možda koliko negde nedostaje ili razlog što se ne popunjava sve to, a čuli smo i neke druge stvari gde koliko je to potrošnja, šta je sve uticalo na to i možda što još treba da uradimo do kraja godine, da ispunimo ono iz okvira plana za koji je budžet i planiran. Mislim da je to sasvim u redu i da je to neka zakonska obaveza koju mi sad izvršavamo.